Reality je tek počeo, već se kuju nove ljubavne igrarije. Iako je bila dosledna da će biti sama, Aneli Ahmić očigledno prija koketiranje sa novim cimerom, a starim učesnikom zadruge Matejom Matijevićem. Ipak jedna osoba na to ne gleda blagonaklono. S obzirom na to da je Ahmićeva zanemarila svog prijatelja Urosa Štanića zbog Janjuša, on se toga pribojava i ovoga puta. Ne zameram ja Aneli da ima nekog, ali sada ovo sa Matejom nije mi jasno. Treba sve da ide mic po mic. Prvo ide simpatisanje, flert, pa tek onda nešto. S Janjušim je išla postepeno, a sad ovako, kazao je Uroš. Možda sa Matejom ne bude ništa, istakla je Anđela. Drugo, ona je sad u dobrom odnosu sa Rajačićem, govorio je sve i svašta dok je bila, a sad ovako, krivo mi je jer sebi dozvoljava ovakve stvari, kazao je Uroš. Možda je Aneli sada lakše, ne znam, nije sve u redu, ali ako je ona srećna ne sudi, kazala je Anđela. Ne mogu da verujem, ne znaš. Ti koliko mene sve ovo boli, ko je taj Matej da bude sad tu, rekao je Uroš.